Jiu-jitsu u kućnim uslovima broj 5. Danas radimo tehniku, takozvano tehničko ustajanje, odnosno technical stand-up. Ajde vidimo kako izgleda i kako se radi u kućnim uslovima uopšte. Kad se nađemo ovde, mogu lepo da napravim mali rol i dođem u situaciju. Oslonac, leva na ovom slučaju leva ruka. Leva ruka može tu da bude, da čuva glavu ili da bude na laktu, u ovom slučaju da radim formu tela, sola. Oslonac, i polako kreće da izlazi. Mali detalj što je dobar, kad ova noga ispružena, kad krene da izlazi, okrem nogu malo sam. U tom momentu mi se kuk prevuče unutra i šta se dogodi? Uradim to, lakše izađem gore. Ok, pa nastavim dalje. Tu sam, krenem, ubacim kuk, izlazi, pa druga strana. Isto se namestim, oslonac, ubacim kuk, i na drugu stranu, pa s ove strane. Pa menjam. Ustanem gore. Vratim gard. Tu. Pa se nađem ovde. Technical stand-up, jiu-jitsu u kućnim uslovima. Vidimo se, respekt.